pucaj u mene ako nešto hoćeš, ako imaš takvu nameru. Što pucaš u ljude koji ti ni za šta nisu krivi da bi pokazao kakav odnos imaš prema meni? Molim vas, opkolite me, jer kad me vi opkolite, ja se osjećam naprosto nepobedivo. I malo pre kada sam ušao u fabriku, zapamtio sam, razgovarao sam sa Ivanom, mislim da je Stanković prezime, pogrešio sam. Ivanović Violeta, izvinite, Ivanović Violeta. Sa Violetom sam razgovarao, ima 3 dece, dobila je posao sada u Teklasu i ono što je najvažnije, ne kuka, ne plače i niko mi sad ovih divnih radnika nije požalio da je posao težak. Samo su rekli presrećni smo što konačno možemo da radimo. Ja nisam kao Vučić, pa da sa mnom svijet i počinje i završava. Ja bez Srpske radikalne stranke ne mogu ništa i bez vas, braćo i sestre, ja ne mogu ništa. Pajtićev i Čankov, direktor televizije Vojvodine, kaznio je, kako ja čujem, novinarku televizije Vojvodine. Dakle, Pajtićev i Čankov, direktor televizije Vojvodine. Kaznio je to baš zbog mene. Nemoj da kažnjavate Svetlanu Božić-Krenčanić zbog mene, jer ja volim njena pitanja, uživam u njenim pitanjima, uživam da odgovaram, kao što vi možete da mi postavite svako pitanje i ja da vam odgovorim. I vama sam zahvalan zato što se ne žalite kad vam odgovorim. Oni su došli na vlast lažima, održavaju se na vlasti lažima i žele da ponovo dođu do vlasti lažima. Ako dobijemo 50 poslanika u Srbiji, sve žene koje nigde ne rade, a rađaju decu, imaće primanja kao žene koje rade u fabrikama. Svaki građanin Srbije je pomalo socijalista, bez obzira šta je drugo. Neću nikoga ni da molim, ni da se izvinjavam. Idem sa programom za budućnost Srbije. Ako hoće narod, hoće. Ako neće, čestitat ćemo našim protivnicima. Tako to ide u normalnim državama. Ali neću da pravim kompromis sa budućnošću ili protiv budućnosti Srbije da bih bio na vlasti. Ne treba mi vlast, evo im je vlast.